u novoj epizodi. Da li vam odgovara da se nađemo u sedam onda u Fejmu? Odgovara. Znamo gde je Strahinja. Nećete dakle biti nikakav problem da Strahinja dođe do nekog telefona. Čeras da si se nacrtao kod mene kako znaš i imaš. Kosta me brine, neobazriv je. Da li imamo neke novosti kako ne je mala? Ah, pa ne. Za sad je sve isto, znaš. Igra sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.